hoćete li djecu da kupimo u trpezariju zbogu, kako vam ili boži, da kako vam idete u to je sve to. A ko ti dao traktor? Ko? Vaspitačica, je tako? Tako. To je vejcu koja. Šta smo čitali uče? To je to vejcu. Možda deči prava, tako? Deči problem stvara. Ono što ruši dečije snove i mrzi decu, mrguce zove. A ko je doktor za probleme? Ono što govori lepe reči, ono što osmehom sve muke leči. Izvodi decu iz mračne šume, ono što shvata i sve razume. Ono što ništa nikome ne brani, pun dobre volje na dečijoj strani. Ono što uvek zna priče bajne, ono što čuva dečije tajne. Ono što prko slavu i tihu, što voli pesmu i voli igru. Ono što se dečije strani. Mi smo prošle nedelje imali malu decu, a sada su nam veliki. Mi ne možemo da ih... Da utičete na to, da. To. Prošle sigurno. Nedelje su bili mali, a sad su veliki. Evo i ovo. Ovo da bojite da radite. Da, da. Da ih vidimo u vrtićima i u školama. Da nisu baš često ovde. Da, ovo je što podrška. Malo se deli. Ali dobro, bilo ih i dan, juče su tišli još dva školarka. Da, bebice najviše imali su da su... Ovo su ideja, prešto su bili prošle nedelje